Dani Lajkovca uveliko traju. Videli smo kako je bilo na Jolića Vodenici u okviru Dani Vodenica koji se organizuju na Kolubari i Toplici, a u okviru manifestacije koju organizuje Gradska biblioteka Lajkovac u Gradskoj kući u ponedeljak 22. jula sa početkom u 19 časova biće promocija knjige Danice Đurić Ovde stanuju pesme. Tim povodom sa nama u gostima Danica Đurić. Dobar dan, Danice. Dobar dan. Ovo je vaša trilogija zbirka pesama, tri zbirke u jednoj, je li tako? Tako je. Hoćete nam reći kada su nastajale ove pesme? Su li to skorije pesme ili su to neke pesme koje ste izvukli iz fioke od ranije, koje su čekale svoje vreme? Uglavnom su, većina pesama je uglavnom pisana u zadnjih 10 godina. Većina pesama, mada ima i nešto starijih. E sad, kakav je redosled u knjizi, baš nisam sigurna, jer sam pakovala po naslovima. Prvo su Snegovi vozovi, čini mi se, ili Vozovi i snegovi, sad kojim redosledom nisam baš sigurna, pa idu Kolubarske magle, to su pesme koje su pretežno vezane za Kolubaru, za njene pejzaže, za Kolubarsku bitku. To je drugi ciklus. To je drugi ciklus, da, i treći Sećanje i Snojavice. Tako da ima tu od svega pomalo, ima tu i starijih pesama, ne bih sad mogla reći da je to sve nešto friško. Friški ih ima, naravno, svaki dan bude poneka. Pišete zavičajne pesme, pišete ljubavnu poeziju. Ja sam malo prelistala i... I zavičajnu, i ljubavnu, i dečiju. Imate i zbirku dečijih pesama, je li tako? Objavili ste Dani detinjstva, posvećeno vašim unucima ili unuki? Samo jedno imam za sad unuče, nadam se da će ih biti još. Evo da pokažemo, to je ova zbirka. Dani detinjstva. Ona je objavljena kada? Jao, pre 3 godine, ja mislim, ili 4, nisam sigurna već. Zato što sam nekako... Nisam se držala onoga svake godine po jednu knjigu, nego sam nekad štampala i po 3 u jednoj godini. Sve u zavisnosti od toga koliko sam novca imala, odnosno koliko su sponzori bili spremni da mi daju, jer sve ove knjige su, to moram da kažem i da napomenem, sve ove knjige su štampane donacijama mojih sugrađana, odnosno naših sugrađana, ljudi koji su uglavnom privatnici, mada ima tu nekih, da kažem, i ljudi sa strane koji su upadali povremeno, koji su želeli da pomognu prosto da se te knjige štampaju, ali uglavnom naši ljudi sa teritorije opštine Lajkovac, uglavnom su oni štampali sve ove knjige, tako da sam, evo, zahvalna im na svemu ovome. Ostvarila sam neki svoj san, nikada nisam razmišljala da ću imati čak ni jednu svoju knjigu. Međutim, kad sam počela da štampam, želja mi je bila da dostignem 10 knjiga i evo, taj san se ostvario ove godine s tim što je poslednja knjiga 3 u 1, već se može smatrati da je i u neku ruku i 12. po redu, ali dobro, neka bude 10. Bit će ih još, ja se nadam. Tako da, materijala ima, vidjet ćemo za... Od kad pišete pesme? Znate kako, iz ranog detinjstva u meni je postojala želja za pisanjem. U osnovnoj školi od 1. do 4. razreda tako smo nešto imali, smo neke priredbice, pa onda smo čitali te neke svoje sastave, šta smo, pa bi učiteljica uvek izabrala... Uvek ste nadareni bili. Nešto to moje, da, da. Uvek bi nešto to moje odabrala i dala da se čita na priredbi. Između ostalog, uvek sam učestvovala na priredbama, znači nisam preskočila baš ni jednu. Onda od 5. do 8. razreda, ovde je već postojala, kad sam došla ovde u Lajkovac u školu, postojala je literarna sekcija, pa smo uređivali zidne novine, radili, pa smo slali u dečije novine. Tako da dobijale su se neke sitne nagradice, šta ja znam, možda pretplata za dečje novine ili kekec ili šta je već tad u to vreme izlazilo. A kada ste shvatili da vam je to nasušna hrana? E pa kad sam počela malo da se bavim sobom. Pošto sam se udala veoma mlada i rodila decu i podgajila i hvala Bogu, eto, na neki način i unuče je podgajeno jedno, ja nadam se bit će ih još. Onda sam se okrenula malo sebi da
da mogu da ispunim sebi tu želju i nekako čini mi se da čovek i posle smrti traje kroz dela koje je ostavio iza sebe, ne samo kroz decu, nego i kroz druga dela koja ostavlja u štampanom izdanju, kao što su recimo mnogi naši vladari ostavljali crkve iza sebe. I pesnici, stihove. I pesnici, da. Stihove. Pa eto, smatram da čovek na neki način, ako ostavi tako nešto iza sebe, postaje besmrtan. Mada me to ne teši, ja sam svesna da će smrt svakako doći po svoje. Da vas pitam o ovoj knjizi, Zbornik poezije Pesme za Zvezdanu. Kakva je ovo knjiga i kome je posvećena? Ana Ilić je devojka iz Vladičinog Hana. Sa 9 godina je obolela od Fridrehove ataksije, tad je dobila dijagnozu. Izgubili su ljudi možda nekih godinu, godinu i po dana dok nisu shvatili da je to neizlečiva bolest, dok nije dobila devojka dijagnozu, odnosno dete, tada je već bila dete još uvek. I preko Facebook mreže sam našla tu njenu stranicu, ali mislim da sam u nekoj Blic ženi pročitala članak. Inače, Ivana Kuzmanović je pokrenula akciju štampanja njene prve knjige. Ona je, mislim, sa 12 ili 13 godina. Ne. Objavila svoju knjigu. Sa 15 ili 16 godina objavila svoju prvu knjigu. I mislim da se zove Pod svetlom istine, prva zbirka da je Pod svetlom istine. Nisam sigurna. Znači, vi Anu zapravo niste poznavali i organizovali ste konkurs za objavljivanje ove zbirke. Da, da, da. I pozvala sam svoje prijatelje koji se takođe bave pisanjem. Mislim, mogla je da dođe tu u obzir i proza, neka kraća priča ili nešto, ali da pesme uglavnom budu posvećene Ani. I ljudi su se zaista divno odazvali. Kažem, preko 45 pesnika je učestvovalo u izgradnji tog zbornika. To je vaša ideja. Da, moja ideja, ali naravno u saradnji sa Aninim ocem Goranom Ilićem. I on je čovjek pristao da se to uradi. Međutim, bilo je pitanje kako štampati knjigu, ako znamo da je štampanje knjige veoma velika investicija za njih, ljude koji ne rade nigde, a pritom imaju dete invalida. To je još više bila otežavajuća okolnost. I onda sam sasvim slučajno srela našeg doktora Dragana Milovanovića. Lajkovčanina. I porazgovarala sa njim, pitala ga da li bi mogao da učestvuje u izgradnji te knjige jednim delom, pošto sam znala da ima svoju štampariju. I on je rekao, pitao me u stvari od čega devojka boluje, ja sam rekla da je Fridreh u pitanju. On je rekao, ne treba ništa da skupljate, kaže, ja ću sam finansirati to i odštampaću 300 primjeraka, i tako je to i urađeno. Ana je dobila prvu svoju knjigu, odnosno knjigu koja je posvećena njoj. Nije zabeležen slučaj, kako reče jedan novinar Novosti, da je neki pesnik dobio knjigu od ostalih pesnika na poklon, ali Ana je dobila, zahvaljujući malo nama, malo doktoru Draganu Milovanoviću. I prva knjiga, prvi primerak je stigao na njenu adresu 8. marta, kao svojevrstan poklon za Dan žena. Dobro, hoćete mi reći, pored poezije, da se vratimo sada malo na vaše knjige, vi imate i neke romane. Jesam u pravu? Da. Objavili ste 3 romana. Da, prvi roman je Cvet iz kamena, ljubavni roman. Drugi roman je Po vjeri i krvi, i u njemu je od zaborava sačuvano stradanje mojih predaka u Hercegovini. Zločin se desio 27. To je znači donekle istorijski roman baziran na određenim činjenicama. Da, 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 da. 27. oktobra 1941. godine, kada su prve komšije za vreme Drugog svetskog rata. Izvršile masakr, da, za vreme Drugog svetskog rata. Izvršile masakr nad mojim rođacima. Knjiga je posvećena mom bratu, koji je inače prvorođeni muškarac 9 godina kasnije u našoj familiji. Naša familija je bila jako velika, ali prosto muška deca se nisu dala, nisu se rađala. On je prvorođeni muškarac u našoj familiji i njemu sam posvetila tu knjigu. Zatim imamo roman Sudbinu. Sudbina je zasnovana na jednoj priči Zvekara. Inače, Zvekara je priča
našeg poznatog književnika i sugrađana Radovana Belog Markovića. Pročitala sam je pre nekih 15-ak godina i ostavila je jako snažan utisak na mene, pa sam onda izmaštala prosto priču koja se dešavala slično radnje koja se dešava u njegovoj priči. Da li je možda je čak i teža, možda je čak i teža nego što je njegova, ali Radovan sam po sebi ima težinu, tako da ne bih mogla da kažem da je jača kao knjiga. Da, dobro, ne treba porediti. Da, da. Hoću da vas pitam, da li je teže, šta vam je jednostavnije, napisati pesmu ili se uvući u likove u roman i iz dana i dan? Lakše je pisati romane. Lakše? Lakše. Sa romanom možete da pišete šta god hoćete. Ako je mašta u pitanju, onda možete da pišete šta god hoćete. Šta vam padne na pamet? S tim, naravno, što to treba da se uobliči, da homogenizujete likove i da ih stavite u radnju. A svaka pesma je roman za sebe. Tako mala, a tako velik. Vi ste i jutros, u 5 ujutru, napisali jednu pesmu. Pa da, dešava se. Dešava se. Hoćemo da je pročitamo? Naravno. Zabranjen let. Ne spavaš. Snovi te progone čudni. Ne spavam ni ja. I moji snovi su budni. Dotiču ponoć i zoru, kad prvi zraci sunca razliju se po prozoru. I mnogo posle, kad u zenitu sunce procveta kao crven cvet, krila im ne čuje mlaka. Snovima je zabranjen let. Baš je lepa pesma. Hoćete da ja nešto? Hoću. Eto, nisam. Hoću. Pročitajte nam nešto iz nove zbirke da vidimo. To je ova zbirka, ovde stanuju pesme. Evo da pogledamo za naše sugrađane, da dođu 22. u ponedeljak u 19 časova i da kupe knjigu, da uživaju u poeziji. Malo je duže, može li? Može. Baš ide. Gospodine, gospodine, zašto me to pitate? Šta je vas briga? Koji je mesec bio? Na kojim mestima smo se voleli? I ko je kome koliko značio? Gde smo ruke rukama pružali? Ne razumem vašu znatiželju. Ali eto, reći ću vam istinu. Ispunit ću vašu želju. O, mi smo se u svim mesecima podjednako voleli. Nismo se plašili kiše, vetra, ni sunca. Ništa nam nisu mogli snegovi hladni i beli. A voleli smo se. I još se volimo. Na svim mestima na kojim poželimo. Mi smo se svugde tako dobro voleti znali. Od istoka do zapada. Kao i od severa do juga. Na mestu svakom gde voz staje, gde god ima kamena i pruga. Voleli smo se na svim železničkim i autobuskim stanicama, na nepostojećim granicama, između sunca i trava. Među oblacima se ponekad nalazili, u krošnji drveta, u zrelom žitu, ljubav vodili skritu. Zašto me pitate, gospodine, koga leta to beše i koje godine? Niste nam bili ni kum, ni brat, ni ručni dever, ni stari svat. Ipak, odgovor ćete dobiti. Možda će to vama značiti. Bilo je leto jedno od mnogih, a godina jedna od manje strogih. Ona kad pustite srce da odluta kuda mu volja da voli i voljeno bude. Voleli smo se. I još se volimo. Tamo gde vi nikada niste bili. Tamo gde nikada nećete biti. A sad idite i pričajte drugima da smo se voleti znali na sve ulice glavne. Ponekad i u snovima. Ništa nam ne možete nauditi. Ljubavi
nikada niko nije mogao suditi. Da li ste zadovoljni, gospodine? Čekajte malo, ne idite. Nisam vam rekla svoje i njegovo ime. Hvala, Danice. Molim. Imate i zbirku poetske proze. Da. Čovek, pruge i vozovi. I u njoj sam pronašla jednu kratku priču. Lajkovac koji volim. Ćemo i to da pročitamo za kraj. Naravno. Malo je bilo snega ove zime. Osiromašila i priroda. O ljudima da ne pričam. Čini mi se siromašniji u duši nego, ma nema veze. Ne znam zbog čega je to, ali sigurna sam da je tako. Stavim ruke u džepove i krenem glavnom ulicom. Nadam se srešću nekog poznanika, staćemo popričati, ali avaj, ulica prazna i pusta kao pustinja. Drvored lipa posečen. Nekad se bar neko odmarao u njihovom hladu. Sećam se kako je nekad bilo. U oku mi osta slika stare železničke kolonije u kojoj živeše železničari sa svojim porodicama. Bilo je tu života. Neretko mogla se čuti i pesma ispod stare lipe. Oj, oraje, oraje. Na ulici mnoštvo ljudi. Dobroveče, kako ste? Bilo je toga toliko dok se dođe na kraj glavne ulice. Radila je pobeda, obnova, zadruga. Bilo je to više od života. A neko staro vreme, nazadno, nije sigurno. Svake prve srede u mesecu iz obližnje ložionice mogao se čuti zavijajući zvuk sirene za uzbunu, provere radi. Sve je funkcionisalo savršeno. Doduše, beše mi se sirena ogadila u vreme NATO milosrđa. U hotelu se je svake subote čula svirka, do obala same kolubare dopirala. A kolubara je bila kriva. Ispraviše je. Nije se mnogo opirala, baš kao i ovaj narod. Prepustio se. Osiromašio u duši kao kolubara u vodi preko leta, samo što ne presuši. Presuši. Zatvoriše pobedu. Iseliše sud. Zadruge koja je okupljala ljude iz varoši sa ljudima iz sela više nema. Umesto kolonije travnjak. Umesto lipa asfalt. Umesto naroda na korzou pustinja. Umesto pesme, muk. A zašto i zbog čega? Beše mi mrsko da se vraćam pustom ulicom pa pređoh preko sva četiri koloseka čuvene lajkovačke pruge. Tamo znam da sigurno nema nikog i ničeg. Prevarih se. Na smrzloj grani šipurka, Senica. Napravi dva, tri kruga okolo i opet sleti tu. Bilo je to ono, dobroveče, kako ste? Lajkovac koji volim nije više tu. Da je bar zvuk sirene da čujem. Bravo. Volite li Lajkovac? Naravno, pa 40 godina živim u Lajkovcu. Je li zaista ovako crno? I četiri godine pre toga što sam išla u školu. Pa eto, vi izračunajte sad. Ali žalite za starim Lajkovcem? Žalim za starim Lajkovcem. Čini mi se da Lajkovac više nema onu svoju dušu koju je imao. Bilo je tu mnogo toga. Bila je ta trgovina Pobeda, bila je obnova, preduzeće za izradu konfekcije ili zaštitar šivara. Tako su je zvali. Dobro, hladnjača, zadruga, bilo je svega toga, ljudi su bili zapošljeni. Nije bilo ovako, nije bilo na ovaj način, živelo se. Bilo je teško, ali je bilo, čini mi se, mnogo lepše nego sad. Dobro. I sve je imalo dušu. Zato je tu sada i televizija pruga, malo da taj lajkovački duh vrati među narod. Pa imali smo mi prugu i pre 20 godina. I ja sam jedno vreme bila voditelj na toj radio pruzi. Da, znam ali... za radio, da. Dobro. Sve se čini mi se promenilo. U stvari, Lajkovac još uvek ima dušu, ali mislim da su ljudi postali bezdušni na neki način. Tu su mlađe generacije u koje verujemo i koje će da obnovi... A nadamo se da će da isprave nešto. Da. Vidjet ćemo. Ali mislim da nisu mnogo uporni u tom ispravljanju. Nećemo da gubimo nadu. Verujemo mladim. Nećemo.
Ja još jednom pozivam naše sugrađane 22. jula u 19. časova u gradsku kuću opštine Lajkovac da dođu da zajedno uživamo u pesmama Danice Đurović. Danice, hvala vam na današnjem gostovanju. Vidimo se u ponedelje. Hvala vama. Hvala RTV Pruzi. I evo ja u svoje ime pozivam svoje sugrađane, prijatelje i sve one koji su čuli da ja pišu i koji znaju da se bavim pisanjem, da dođu na promociju ove poetske trilogije 22. jula u 19. časova u veliku salu gradske opštine Lajkovac. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.